konju, neko hoće da ide pešaka, neko sa konjima, neko je tako na da galopira. Neko je na konju, a neko to je, mislim konju. Da je to Aleksandra trenutno. Sad si rekao, osmogući da si nekome da si razimo brak moj. Pa da, ja sam čuo već ovoga, mislim, od kako je Aleksandra ušla, da ona zapravo u braku s nekim, normalno, to je onaj zadrugarski brak, to si ti, Janjuše, i ja, eto, da napravim ja neki mali zločin koji Filip car samo u nekim manjim dozama, ja sam očigledno razjebo sad neći brak, tako da... Ne znam ovoga... da li si znao osnovčić da je to bila svadba Gladanija nego Arkan i Ceca kad su pravili. Čuo sam da je to bilo tako... Preko 3 miliona 286.000 nas je gledalo. Da, vidiš ti te brojke. Ovoga, tako da, eto, meni je sada to... Nije mi normalno drago da sam napravio tako sad nešto, ali evo, ja ću se fino, prisno družiti sa Aleksandrom i... Da. Ne znamo šta je sa ovaj... Izvini, molim te, samo želim da kažem, ako slučajno bude opet neka svadba, jel, u ovoj kombinaciji ti ješ bit kum. Mislim, ti si svakako full match, ja kad ikad rekao, bio Janjuše. Tako da, Švica nam ne gine. Ni tebi, ni meni. Da, jel bi ti Aleksandra stvarno živjela u Švajcarskoj, ili bi mogla da živiš ti tamo? Ja bi više voljela živjeti u Španiji. Ja sam tu njemu rekla. Marbella, jel? Ja sam ti rekao isto, ja kad bi znao španski, ja bi se sutra preselio u Barcelonu. Stvarno, ja sam bio u Barceloni tri puta sam bio u Barceloni, u Valenciji jednom, tako da Španija, okej, malo jezik da naučimo i nema zime. A što vi ste i mladi, bre, sad čujemo i da ste isto godište sa Stefanom. Da, 6 mjeseci stariji Aleks, što se vidi. Može ovako da se vidi da je on. Se vidi ovako, vole. Može se pacijent. Da, ja sam se šokirala kada je on meni rekao da je 98. godište, ovaj, a dosta je zaista zreo i pametan dečko za svoje godine. Jel ti on izgleda i na televizor zreo ili... Da, uđi napred. Izvolite. Dosta je zreo. Ja se izvinjavam, Viki ne može da dođe, nije dobro. Nije dobro, je. Što nije dobro? Pa nije. Pa kako nije? Zbog čega? Neće da dođe jednostavno, što je to? Tako je rekla, pa tako je rekla da kažem. A šta? Ne može da dođe. Ne može da dođe. Jel stvarno je? Majke, pa što bi došla? Ko? Pa ja što bi došla da kažem ako se sprdam. Kad si ti došla? Nekada spremi se, bit ćeš gost. Ovoga... Čudi me da, eto vidiš, Viki nije dobro. Ne, još hoću... Mogu ja samo nešto da kažem? Ajde, reci. Ovo, meni je stvarno neprijatno malo zbog ove situacije. Baš ti je glupo, ja vidim da kako ti ponašaš, da ti je baš glupo. Ne, stvarno, nemoj da si ironičan i sarkastičan. Pričam ozbiljno sada. Dobro, stvarno mi je neprijatno. Po vašoj priči o budućnosti možemo da vidimo da vam je jako neprijatno. Devojci, ovaj, nije dobro, ali ja smatram da ja ništa loše nisam uradila. Nisi, kao što sam rekla, ja sam slobodna devojka. Družim se sa njim. Niti on je uprevario sa mnom, niti bilo niti šta. Niti ćete biti sutra večer. Tačno u ponoć kad skafelke se recite sklope. Mi koga ćete u 12 prvog da poljubite? E, kako pitanje moje Karića? Pa ne znam, nek dama prvo odgovor. Ja, damo? Ja... Pa ovaj, ja bih voljela da proslavim sa njim tu novu godinu. Da. I voljela bih ovaj... Da, njemu častim. Da, evo tako isto, tako vrijedi za mene. Ja sam prvo htio da dama kaže. Tako da, družit ćemo se svakako. Biće sigurno veselo, bit će možda malo i pića i svega. Tako da, bit će to. Ja Janjuš. I ja Stefan. Krleta, Janjuša i... Zagrlićemo se sva trojica. Ništa, eto, mi ćemo se isto ovoga družiti za sve. Tako da, ne, bit će cool, bit će super. Eto, jedva čekam. Šta da vam kažem, dečki? Moram nešto reći. Ovoga što se tiče Aleksandre, meni se sviđa... Kaži tebra moji dobri. Znate što se meni sviđa kod nje? Ja sam to već rekao jučer, ali pošto smo evo u radu, isto još jednom želim da naglasim da nekako ona ima tu neku mirnoću s neke druge strane koja meni prija. Znači, ja se nekako... Samo šerpe, lonce, poklopce, što dalje nije. Kamen, neki ti zavije usta. Nije, ne, stvarno. Čuo sam da si ekspert na kamenu, to sam čuo. Jesam, pa dobro, škidaš. To ako se posvađamo, ali mislim da neće. Ne, nema potrebe, ma tamo posla. Nećeš ti mene iznervirati. Ma kakvi, ti normalna, ti luda. Ja ne znam, ali evo ja... Ček, malo nešto, ruka me malo žulja ovako. Vidi, pravi od dijamant iz mora. Jel? Ja se ozbiljno, od kamena Brusović ima ozbiljno. Brusi, pravi briljant, briljant pravi. Ja se pravi, vjeruj mi. Od dijamanta pravi briljant, ne, da. Tako da. Ne, družćemo se u svakom slučaju, meni prija za sad sve i šta vam kažem, dečki? Ma živi bili. Uživajte, djeco, uživajte, šta da vam kažem. Ne morate se ljubiti, ne morate sad da se poljubite, ali jesu. Vidi, ala loži. Dobro, ajde, kad ste jedan poljuban centar. Da, ajde. Pozdravite vaše porodice. Pozdrav za moju mamu i sestru. Pozdrav za moju familiju. Budite mi pozdravljeni. Pošaljite koji lajk za kosu. Samo mi reci, da li misliš da Stanija podržava ovaj tvoj odnos trenutno? Ma Stanija, vidi, u konačnici Stanija sve moje podržava. Možda nešto preporučuje više ili manje, ali ovoga... Kad izađete se... Ja smatram da s Aleksandrom
da bi Stanija dala dobar blagoslov, tako da... Preslati ste emisiju, stvarno ste slati. Hvala vam što ste bili u našoj emisiji. Thank you, bye bye. Hvala vam što ste bili u našoj emisiji. I to su bili naravno Osmokčić i ovaj Aleksandar, Alex, neverovatno. Dok jednom ne smrkne, drugom ne svane. Dok jednom ne svane, drugom ne smrkne. Dobro, Viki, šta će Viki, teško je, ali preživeće onaj... A Viki je mnogo brat, gore stvari preživio u životu. Normalno, mnogo gore. Ovo je za nju, vidi, pinđur, ozbiljan. Pinđur, ozbiljan, da, ovo pinđur, ne prošle da je pogodi, realno. Nema tu potrebe da se ona nervira, bit će još Osmakčića, bit će, razumiješ. Ali Stefane, mi smo danas, evo, zamolili da nam spremi matora ovaj nešto što ćemo da jedan mali znak pažnje za našeg prijatelja, koga mi mnogo gotivimo da ovaj nam napravi, tako da... Samo da očekujemo matora ili moramo da... Doći će matora uskoro, to je jedan mali znak pažnje samo koji je ovaj, jako bitan. Ja